U sklopu festivala na sopstveni pogon, kog je pokrenula Asocijacija nezavisne kulturne scene Srbije, Subotica je predstavila svoje svetle primere samoinicijativnih projekata u kulturi. Članovi Asocijacije nezavisne kulturne scene, koji su bili gosti večeri, su održali svoju godišnju skupštinu, a predstavljeni su im 4 subotička projekta. GIFest, festival GIF animacije, koji je i član Asocijacije nezavisne kulturne scene Srbije od ove godine, a postoji od 2013. kada je po prvi put organizovan festival ove vrste u regionu. Simpozion, časopis za književnost i umetnost koji postoji od 60. godina prošlog veka, a koji u poslednjoj deceniji postao dvojezičan i čiji glavni urednik jednaku važnost pridaje i vizualnoj i književnoj umetnosti. Librarion Records and Fanzines, izdavač fanzina, zbornika poezije, kratke proze, kao i muzičkih izdanja raznovrsnih žanrova. Te JFJF, nekadašnji jugoslovenski festival jeftinog filma, održavan od 1998. do 2001. a sada je jeftini festival jeftinog filma, čije bi 5. izdanje trebalo da bude održano 2019. godine. Porazgovarali smo sa inicijatorima ovih kulturnih događaja o istoriji i razvoju njihovih čeda, kao i o tome kako i zašto istrajavaju još uvek u svojim naumima, šta su im inspiracije i aspiracije za dalji rad na ovim projektima. Samo sećam, to je bilo još u onom mom prvom stanu, kada smo bile, Mimi i ja se malo zabavljale i konzumirale neko pivce i došla nam je na pamet ideja da napravimo ovaj festival. Tako reći, samo iz razloga što smo obe tih dana pratile gifove na raznim nekim forumima i odlučile da napravimo taj festival te godine prve. Potpuno smo ušle neplanski u sve to i nenadano su se počeli javljati ljudi. Na naše iznenađenje veliko stizali su gifovi. Mi smo sve što smo uradili napravili jedan mali konkurs i odjednom su počeli da dolaze gifovi iz Srbije, iz Mađarske, iz Bosne, Hrvatske, Makedonije. I prosto smo se i same začudile sa količinom gifova koja nam je stigla i sve što nam je preostalo je da napravimo festival. Ja mislim nekako da GIFest je nastao totalno i logično, jer je GIF u jednom momentu sam po sebi postao medij, zanimljiv raznoraznim stvaraocima da prikažu te svoje ideje. Malo smo istraživali, bilo je neki par kao pokušaj festivala, ali još uvijek nema neki kao baš zvaničan festival. Mislim da je naš, baš se drži te priče i evo uspjeli smo 6 godina da to kao radimo. I to je zanimljivo, mislim da GIF je još uvijek vrlo zanimljiv grafički format. GIFest je od prošle godine član Asocijacije nezavisna kulturna scena Srbije, koja postoji neke možda 3 godine i oni žele da naprave neku platformu da okupe ljude koji se, znači, nezavisno bave kulturno-umjetničkim djelovanjem iz raznoraznih domena i kulture i umjetnosti. Sada, pošto oni prave jedan festival tokom septembra na nivou Srbije i obilaze raznorazna mjesta, vjerojatno razna druga udruženja kao i mi dobili su taj zadatak da napravi festival na nekom nivou grada i da pozovu druge neke ljude i organizacije, formalne i neformalne, koji će da predstave svoj rad. I tako, evo, GIFest, mi smo pozvali Librarion, Simpozion i JFJF da oni isto predstave čime se oni to bave, kakve su namjere i to je to. Iz raznoraznih dijelova Republike, jer se održava ta skupština i onda evo oni imaju prilike večeras da vide šta to u Subotici se dešava mimo nekih tokova, kako da kažem, zvaničnih, nezvaničnih, nije ni bitno.
jedna od misija Gifesta je da neukusu kaže ne. Ja radim simpozion od 2011. kao glavni urednik, onda na istom nivou je vizualne stvari, grafički dizajn, stripovi, nezavisne stripovi, na istom nivou kao tekstove. I napredovali smo na taj način da smo dvojezično. Pa to je iz 60-ih je bio prvo u simpozion, pa kad je počeo rat ovde u Jugoslaviju u 90-ih, onda ta generacija je preselio u Vespremu i tamo su počeli da rade simpozion i ta nova generacija je počeo ovde da radi simpozion od 91. Radimo tematske brojeve koji su, ne znam, bio je trauma, nostalgija, klišeji Evrope, smrad, miris, ne znam to na srpskom. Na, pa dobro recimo. Bűnártatlanságszag illat. Tehát főleg azok a témák érdekeltek minket éveken keresztül, amik a 90-es évek hátteréről szólnak. Tehát nem direkt módon próbálunk valamilyen diskurzust, vagy valamilyen elméletet, vagy valamilyen módon feldolgozni azokat az éveket, amik itt történtek a 90-es években, hanem inkább a hátterét, tehát a háborús hátországnak a történéseit próbáljuk valamilyen módon analizálni, mind szövegeken keresztül, mind pedig a vizualitással. És nagyon érdekes, tehát hogy a vizualitás nálunk nem illusztrációt jelent, vagy valamilyen módon grafikák egymás után sorjázását, hanem egyfajta fúziók jönnek létre a szövegekkel, tehát minden szöveget elkap egy képzőművész, és a képzőművészek interpretálják gyakorlatilag a szövegeket. Kettő és fél éve kiadóként is működünk, szép irodalmat annyira nem, inkább képzőművészektől adunk ki különféle albumokat, tematikus vagy konceptkönyveket. Az idén is várható még néhány kiadvány, az idén megjelent már néhány lapszámunk, úgyhogy folyamatosan jelenünk meg. Itt
tudom én, kukac van a seggembe, ezt így szoktam mondani, nem tudok egyszerűen leállni, mindig újabb és újabb impulzusok érnek, amik arra késztetnek, hogy új lapszámokat készítsek, és annyira széles már a szimpóziónak a perspektívája, tehát nem csak az ex-jugoszláv területekről hívunk be és foglalkoztatunk írókat, teoretikusokat, képzőművészeket, hanem a világ minden tájáról, tehát más kontinensekről is hívtunk például képzőművészeket, hogy interpretáljanak olyan szövegeket, amik erről a térségről szólnak, ami nagyon érdekes abból a szempontból, hogy egy ilyen külső perspektívát kapunk azokra a történésekre, amik itt a mi hétköznapjainkat érintik. Nagyon izgalmas és folyamatosan táguló dolog, úgyhogy nem lehet megunni. Moji fanzini i kasete iz moje produkcije možete vidjeti na šanku, možete prelistati slobodno. Jedan primjerak je kod gospodina Ilića, s kojim sam uspostavio saradnje ove godine. I htio bih da kažem, pošto je prisutan, gospodin Danilo Milošev Vostok, koji je direktno uticao na moj rad, samo on to možda i ne zna, ali eto sad. Pocrvenio sam, ali se ne vidi ovom polumrakom. Dobro. U svakom slučaju, znači radim fanzine, radim kasete, imam Bandcamp na kom objavljujem uglavnom eksperimentalne žanrove ili baš nešto ako se mnogo sviđa, a približava se nekoj alternativi ili mainstreamu i to objavim čisto prijateljima i drugarima koji žele da sarađuju na nekoj drugarskoj osnovi. Librarion je krenuo pre 4 godine, možda u neko ovo doba nisam sasvim siguran jer sam prestao da pratim jednostavno šta se zbiva i istorija, to nije toliko bitno, nego bitno je to da ja to i dalje radim. Pored svega što internet nudi, potrebno je imati nešto opipljivo i potrebno je da imaš neki sadržaj ispred sebe, jer to jest da kažem neki specifičan sadržaj ispred sebe, jer internet je ne beskrajno more ni okean, ja ne znam šta je to, to je super okean, da li to postoji, ne znam. A što se tiče mog rada na Librarionu kao konceptu, jer Librarion nije samo fanzin, Librarion je i izdavačka kuća koja se bavi ovako pa pretežno eksperimentalnim žanrovima. Znači krenuo sam sa možda nekim noizom, harsh noizom koji je kao žanr dosta, da kažem, marginalizovan i nema dosta ljudi ni koji se bave njime, a kamoli ljudi koji ga slušaju i koji da kažem, uživaju u njemu. To su retki primjerci ljudstva, među kojima sam naravno i ja, zato se i bavim time. Ali među vremenu sam shvatio da ipak da ću sebe sam skloniti da kažem iz nekog fokusa malo šire publike, pa sam ipak odlučio da uključim i neke moje drugare koji opet rade eksperimentalnu muziku, ali je prijemčivija, da kažem. Možda nekom nenamernom slušalaštvu koje naleti na albume koje ja izdajem, ali su među vremenu našlo i, da kažem, malo priznatih žanrova kao što je power metal. Imam jedan power metal album koji sam izdao, to je čisto iz nekog mog hira.
na čemu u suštini počela cijela koncepcija Librariona. To je jedan veliki hir i to je moj lični hir. Ali se trudim da uključim što više ljudi, da se uopšte bave umetnošću, jer jako je teško, pogotovo mlađe generacije koje su zadojene ne znam ni ja čime. Retki su oni koji se usude da kažu, šta ti je ovo, ajde, pokaži mi otprilike, zašto ti to radiš? I onda kad vide fanzin, vide, na primer, pojedine zbirke poezije i kratkih priča, fotografija, grafika koje sam izdavao u poslednje vreme, znači to je neki period, možda godinu dana, kažu ipak, pa dobro, ali znaš, kad vidim tvoje ranije fanzine ili nešto si ranije radio, vidim tvoje kolaže, vidim albume koje izdaješ kao, ovo se više primiče već nekoj još široj publici koja možda odreaguje i pozitivno, jer iskreno nemam baš neki feedback što se toga tiče šta radim. Oni koji prate moj rad, oni kažu, znaš, kao, to je sve super, ili eventualno, znaš, kao, pa zašto se to tako uradio, zašto nisi uradio ručno fanzin kao što si do sad radio, nego si ga složio na računaru, ali to je jednostavno potreba, kako da kažem. Ne želim da ugasim Librarion kao priču, ne želim da to ostavim sa strane, iako sam sa slobodnim vremenom na doviđenja, otprilike, u posljednjih par godina. Radim isključivo kad imam slobodnog vremena, što znači da sam potpuno sama, to je jako teško kad imaš decu i porodicu i sve ostalo. I obaveze čine svoje i posao, ali nekako to me održava, iako ponekad znam i da preteram i da se previše udubim u to, jer imam neke svoje svetove i nekako gajim to dete u sebi koje je izuzetno radoznalo i onda to nekako moram da prepakujem i da se time bavim kad imam vremena, ali šta ja znam, mislim, mlad sam. Radim to isključivo iz nekih možda i sebičnih pobuda, zato što uživam u tome. Pre tačno 20 godina je bio prvi taj JFJF, a za godinu dana, u avgustu, ja mislim da će biti ne 5. kao što piše na majici, nego 22. Kao da nije bilo uopšte 16-17 godina pauze. A bude sve kako mislim da može da bude, bit će super kao i onda. I ja bih sad da vam pustim hroniku sa prvog JFJF. To je bilo, znači, 98. autor je Zoran Kesić, dakle, jedan od isto najznačajnijih gostiju festivala. I puno bi još mogu da vam pričam, ali bolje da ne pričam sad. Može da se pusti. JFJF je Jugoslavijski festival ljetnosti. To je malo manifestacija upravo u kojoj prisustujete i čini mi se da je to jako uspešna manifestacija. Tako da imamo razlog da budemo zadovoljni. Evo bih dao, pa da bih samo koji ste mogli, odnosno koji autori nisu li novo postavili? Pa nemamo toliko vremena da nabrajamo, učestvuju mladi autori, učestvuju i dokumentarni film.
Zdravo Gojko. Zdravo Kiri. Šta ti radiš u mom kukuruzu? U tvom kukuruzu? U mom. Pa izgubio sam se. A ti? Pa ovo je moj kukuruz. A da. Da znaš, Gojko, ovo je jebeni kukuruz. Jebeni kukuruz. A i skoro će kiša. Pa evo, u životu čovjek ima jedan život. Ček samo, pazi, da, nemoj da ga sad skrati I ovo. vidiš, može da ga pregazim. Da. Znači, smrt te vreba bilo kad možeš da odeš na onaj svet. Da. Zato vredi valjda u životu i nešto se potruditi. Recimo juče je bilo 30 godina od smrti Tibora Sekilja. Taj čovjek, znači sad da ne bi ja bio, da citiram samog sebe, citirat ću Tibora Sekilja, rekao je: živeo je ne za trojicu, nego ko zna za koliko ljudi. Dakle, bar u jednom životu čovjek može nešto i da bude, da se angažuje za nešto, možda plemenito, za ekologiju, šta već. A ja se nadam da još mi nije kasno da obnovim festival, dakle šta mi to trebalo u životu. Lepo je bilo, nije bilo lako tada, verujem ni ponovo da neće biti, ali kad dođe vreme, evo viš, meni je bilo, kad mi je palo na pamet da napravim ovakav vlog, meni je bilo ispunjeno srce. Tako da, eto, to je plata ili nagrada za to. Večeras su došli neki ljudi iz raznih, valjda, naselja i gradova koji imaju uvida u kulturu i neke vrednosti. Pa, ako su i oni ovako reagovali, znači neka probrana publika na ove kultne filmove, drago mi je što sam večeras pustio, eto, nekoliko tih filmova i uspelo je večer, odnosno program je uspeo.